Nemci i Mešanci su ti koji su u najvećem broju po prihvatilištima i oni ne dobijaju toliku priliku da se udome. Ja sam razmišljao šta je to što bi zaista moglo da pokrene i rešavanje problema napuštenih životinja i šta je to što bi ubedilo buduću domitelje, osim toga što su oni zaista lepi, argumentovano da ih udome. Jer cilj ovog projekta jeste taj da podignemo vrednost psima tako što ćemo izlistati čiste rase koje imaju u sebi, jer na taj način mogu i osobine da se istraže da bi oni bili udomljeni.